Rečenica komunikativna i predikatska, nezavisna i zavisna. Do sada smo u 5. razredu već učili o rečenici. Šta je to rečenica? Rečenica je rečima iskazana ili napisana misao ili skup reči koji ima neko značenje. Danas ćemo više govoriti o rečenici kao komunikativnoj jedinici i predikatskoj jedinici, o razlici između ova dva shvatanja. Isto tako govorit ćemo o nezavisnoj i zavisnoj rečenici, to jest o odnosu prostih rečenica u složenoj. Postoje dva shvatanja rečenice. Rečenica kao komunikativna jedinica i rečenica kao gramatička jedinica. Rečenica kao komunikativna jedinica je svaka rečenica koja počinje velikim slovom i završava se nekim znakom interpunkcije. To može biti tačka, znak pitanja ili znak uzvika. Takve rečenice prenose neku informaciju u komunikaciji i mogu biti obaveštajne, uzvične, zapovedne, upitne i željne. Na primjeru bi to izgledalo ovako. Danas je petak. To je jedna obaveštajna rečenica. Upitna je da li je danas petak. Zapovedna rečenica je molim te zatvori prozor. Uzvična rečenica je kakav radostan dan. I željna rečenica kojim iskazujemo neku želju je srećan bio. Po drugom shvatanju rečenica se definiše prema broju predikata, pa ona može biti prosta i složena. Prosta rečenica sadrži samo jedan predikat. Složena rečenica ima 2 ili više predikata. Tako da jedna komunikativna rečenica može u sebi sadržati jednu predikatsku ili više njih. Hajde sada to da vidimo na primjeru. Da odredimo koliko ima komunikativnih, a koliko predikatskih rečenica. Kada se probudio, obukao se i krenuo u školu. Tamo je video Irenu. Ovdje imamo 2 komunikativne rečenice. Prva je kada se probudio, obukao se i krenuo u školu i druga tamo je video Irenu. U prvoj komunikativnoj rečenici imamo 3 predikatske rečenice zato što imamo 3 predikata. Prva rečenica je kada se probudio, druga obukao se i treća i krenuo u školu. U drugoj komunikativnoj rečenici imamo jednu predikatsku rečenicu. Tamo je video Irenu. Hajde još jednom da probamo da odredimo broj komunikativnih i predikatskih rečenica u nešto izmenjenom primjeru. Probudivši se, obukao se i krenuo u školu, tamo je sreo Irenu. Opet imamo 2 komunikativne rečenice. Sada u prvoj komunikativnoj rečenici umjesto 3 imamo 2 predikatske rečenice zato što imamo 2 predikata. Obukao se i krenuo. Probudivši se nije predikat, već je to glagolski prilog prošli koji ima funkciju priloške odredbe. A zato obratite pažnju kada određujete predikate. Ako je u pitanju glagolski predikat, onda glagolski predikat mora biti u ličnom glagolskom obliku. Te tako nelični glagolski oblici, kao što su glagolski prilog prošli, glagolski prilog sadašnji, trpni glagolski pridev, radni glagolski pridev ili infinitiv, ne mogu biti predikati u rečenici. U 5. razredu smo učili da odnos rečenica prostih u složenoj može biti nezavisan i zavisan. Šta to znači? Nezavisne rečenice mogu samostalno da stoje u jednoj složenoj rečenici. One su nezavisne od druge rečenice. Dok od zavisnih rečenica imamo jednu glavnu, jednu rečenicu koja može samostalno da stoji i druge koje od nje zavise. Pa onda kažemo da je odnos zavisan. Hajde da to vidimo na primjeru. Odredimo odnos prostih rečenica u složenoj. Javi se kad stigneš. Ušla je u sobu i pozdravila sve prisutne. U prvoj rečenici imamo 2 predikatske rečenice. Prva je javi se i druga je kad stigneš. Šta primećujemo?
Primećujemo da prva rečenica javi se može da stoji samostalno, ona je glavna, a druga rečenica kada stigneš ne može da stoji samostalno, ona je zavisna. Iz ovoga proizilazi da je odnos između prve i druge rečenice zavisan. U sledećem primeru ušla je u sobu i pozdravila sve prisutne, imamo dve predikatske rečenice. Ušla je u sobu i druga pozdravila sve prisutne. Obe ove rečenice su nezavisne, mogu da stoje samostalno i za njih možemo da stavimo tačku. Na primer, ušla je u sobu i druga rečenica pozdravila sve prisutne. Iz ovoga proizilazi da je odnos između prve i druge rečenice nezavisan. Hajde sada da vidimo koliko u jednoj komunikativnoj rečenici imamo predikatskih rečenica i kakav je njihov međusoban odnos. Napravivši veliki krug, produžila sam klizanje jer me je u tom trenutku jedino interesovalo da li ću ga ponovo videti. U ovoj jednoj komunikativnoj rečenici imamo tri predikatske rečenice. Prva je: napravivši veliki krug, produžila sam klizanje sa predikatom produžila sam. Druga rečenica je: jer me je u tom trenutku jedino interesovalo sa predikatom je interesovalo. I treća: da li ću ga ponovo videti sa predikatom ću videti. Ovde primećujemo da je odnos između prve i druge rečenice zavisan, zato što je prva glavna, nezavisna, može da stoji samostalno, dok druga od nje zavisi. Odnos između druge i treće rečenice je isto zavisan, jer su obe rečenice zavisne, ne mogu da stoje samostalno. Sad hajde da ponovimo. Znači, možemo da gledamo rečenicu kao komunikativnu jedinicu i kao gramatičku jedinicu. Ako gledamo rečenicu kao komunikativnu jedinicu, možemo da kažemo da svaka komunikativna rečenica počinje velikim slovom, da se završava znakom interpunkcije, da jedna komunikativna rečenica u sebi može sadržati više predikatskih rečenica. Predikatske rečenice određujemo prema broju predikata. I još jednom zapamtite, ukoliko je u pitanju glagolski predikat, tada glagolski oblik mora biti ličan u ličnom obliku. Odnos prostih rečenica u zavisnoj može biti nezavisan i zavisan. Nezavisne su one rečenice koje mogu samostalno da stoje i za njih možemo da stavimo tačku. Zavisne rečenice, kao što sam naziv govori, ne mogu da stoje samostalno. One zavise od glavne rečenice i tada je odnos prostih rečenica u složenoj zavisan.